Žena se upravo probudila i shvatila da se nalazi u kući bake svog dečka. Ispostavilo se da se njegova baka plašila da će ona osramotiti porodicu, pa je zahtevala da nauči pravila bogate porodice. Žena se usmeno složila, ali je zatim zaspala otvorenih očiju. Čuvši njeno hrkanje, baka je besno lupila o sto i trgla je iz sna. Međutim, žena je mislila da je predavanje završeno, obula je papuče i spremila se da ode kući. Baka i maćeha su je odmah zaustavile, govoreći da ih ne poštuje i zahtevajući da klekne i izvini se. Žena im je odmah odbrusila da nemaju pravo da je teraju da kleči. Starica je bila toliko besna da je zamalo pala u nesvest, a maćeha je naredila slugama da sprovedu porodičnu kaznu nad ženom. Čuvši to, sestra njenog dečka brzo je kleknula i molila za nju. Ne želeći da bude kontrolisana, žena je uhvatila sestru i pokušala da ode, ali su joj sluge blokirale put. Tada je drugi sluga doneo posudu sa ledom, a maćeha naredila ženi da klekne na led. Žena je konačno shvatila zašto njen dečko ima staru povredu na kolenu. Još gore, jednom je tajno otišao na grob svoje majke da joj oda počast, a baka ga je zbog toga kaznila klečanjem na ledu. Kada je čula razlog koji je maćeha objasnila, žena je besno povikala da nemaju ni trunku ljudskosti, ali već sljedećeg trenutka brupa slugu ju je zadržala i pokušala da je natera da klekne. U tom trenutku pojavio se njen dečko. Odmah je oterao sve sluge oko nje, uhvatio je za ruku i pokušao da ode s njom. Međutim, baka mu je zapretila uspomenom njegove majke, govoreći da žena tog dana mora biti kažnjena. Da bi vratio uspomenu svoje majke, pustio je njenu ruku i rekao da, pošto ona nije deo porodice, on treba da primi kaznu umjesto nje. Videvši svog dečka kako se sprema da klekne, žena je potpuno izgubila živce. Šutnula je drvenu dasku na kojoj je bio led i počela da baca led na baku i maćehu. Njih dve su odmah bile zasute ledom i razbežale se na sve strane. Muškarac je bio presrećan dok je to gledao, jer je to bio prvi put da je neko stao u njegovu odbranu na takav način. U tom trenutku vratio se njegov otac. Odmah je zaustavio haos i dao baki sedativ. Žena je pokušala da se iskrade, ali ju je muškarac povukao nazad. Objavio je da će, ako se iko ponovo usudi da je maltretira, odustati od svih porodičnih poslova. Bio je siguran u to, jer niko drugi u porodici nije bio sposoban da vodi kompaniju. Čuvši to, baka nije imala izbora osim da popusti i pristane na njihov brak. Međutim, žena je bila šokirana jer su ona i muškarac bili samo u ugovornoj vezi. Nikada nije razmišljala o tome da se uda za njega i nije znala šta da radi. Muškarac ju je iznenada zaprosio i stavio joj prsten na prst. Nije očekivala da će se zaljubiti u nju, pa ga je brzo odbila. Muškarac je bio veoma iznenađen i nije razumeo zašto se tako lepo ponašala prema njemu ako ga nije volela. Ali žena je objasnila da joj je davao veliku platu i bio njen šef, pa je smatrala da je normalno da bude ljubazna prema njemu. Muškarac se odmah razočarao i otišao bez osvrtanja. Shvativši da je napravila veliki problem, žena je spakovala sve svoje stvari i spremila se da napusti njegovu kuću.